s obzirom da od pre nekoliko godina se pojavilo jedno potpuno novo zanimanje, oslikavanje dece, mi smo došli na ideju da pored edukacija i prikazivanja na koji način je najbezbedniji, na koji način treba da se radi ta vrsta zanata, održimo i ovo jedno lepo takmičenje i da prikupimo sve ljude, odnosno osobe naše čarobne četkice koje žele da dođu i da i učestvuju i da nešto novo nauče, a usput i da vide kako se to u svetu radi. Tema takmičenja čarobnih četkica ove godine je junaci crtanog filma. Kategorija čarobne četkice održat će se u subotu 17. oktobra paralelno sa takmičenjem face painta za odrasle. Tema takmičenja u face paintu je istorija filma, gde mogu da se koriste različite aplikacije, što znači će biti vrlo interesantan i atraktivan, podjednako kao i body art, atraktivan performans. Dolaze nam umetnici sa različitih krajeva sveta, imamo čak par ekipa iz Urugvaja koji nam je zaista jako dalek. Tako da će biti interesantno, lepo, ima naših umetnika i evo i ovom prilikom pozivam da do 9. oktobra da se prijavljuju. Ostalo je još jako malo mesta jer 15 umetnika će biti u svakoj kategoriji. Tema takmičenja u body artu je jedan svet i jedna priroda. Ova tema je na rasporedu u nedelju i kao i face paint i ovdje imamo jako puno već prijavljenih stranih umetnika, mada imamo i naših umetnika. Dolaze nam opet ljudi iz čitavog sveta, bit će interesantno. Body art je otvorena kategorija ovdje kod nas, što znači da može da se radi i četkicom i sunđerom, mogu da se koriste airbrushevi, mogu da se rade različite aplikacije na telu, znači može potpuno mašti da se pusti na volju i da se umetnici zaista poigraju i naprave divne performanse. Naši takmičari su dosta dobri, prate trendove. S obzirom da smo se mi vezali za svetsku asocijaciju, vrlo im je sada dostupna informacija iz čitavog sveta, mogu da proprate kako se to negde tamo radi. Dosta vežbaju, rade na sebi, trude se jer su videli strane umetnike na koji način prezentuju svoje radove, tako da su oni sve bolji i bolji. I zaista se vide pomaci, jer ja sam sa svima njima prijatelji putem različitih društvenih mreža i tako da se vide radovi kroz godinu od festivala do festivala koliki je napredak u stvari u celoj toj priči. Imamo specijalno iznenađenje za naše posetioce na sajmu. Dolaze nam iz Izraela par ritmičkih plesača. Oni su napravili jedan divan spoj plesa i ritmičke gimnastike i pretvorili to u jednu pravu čaroliju. Pozivam sve da dođu da vide, ostaće bez daha. Zaista je nešto što ne trebate da propustite.